Komandire, nije mi dobro. Mogu u sobu. Ajde. Maksime. Što tu sovu zoveš Maksim kad je žensko? Otkud ti znaš da je žensko? Svaka je sova žensko, šta tu ima se priča. Vidjet ćeš ti kolektivac kad se Maksimu digne patka. Pitaću te onda da li je žensko ili muško. Jebe vam majku, jednu ne mogu da nađem. A šta je ovo? Šta radiš to, breganci? Kupljam bube za Maksim. Kakvog bre Maksije? A za Jurke tu pticu. Šta seš bre? Majke mi kad ti kažem, za svaku bubu dobijem jednu cigaru. A je bre, ma šta ovo, Mando? Šta je bre ovo? Zološki vrt? Mrš u pizdu materinu! Thank you.
šta, tu te ne spavam. Što je velike čuvan granic, neko tica? A? Golub. Sov. E, daj da vidim, nikad nisam vidio sovu po danu. Kaže da je mutiš neku mućku noću. Mutim sebi, ne mogu je zaspim, a Maksim zagotivio da cirka i on. Ima se, baki, može se. A koji će ti kurac tica, onako si sutra na slobodi. Tebe boli. Prekini! Jebaću mi seme napolju katad. Pa vi ste Beograđani, ortaci. Ajde! Brže! Zaključaj tamo, da mu sloboda ne pobegne. Stani! Zavidam svet, pa to ti. Slušaj, još si samo noćas ovde. Nemoj da praviš neki belaj. Paket izlazi za nedelju dana. Pa ga rezni u Beogradu, komu jebe mater. Cigaru onu našu cigansku. Hvala ti ko vratu. I stani tu. Kolektivac, daj mi jednu da pripali. Šibicu. Ode na murke. Kad ću ja majku mu jebem u 7 metara. Pazi, mene dobro čuj. Urke, nadam se da ćemo se ponovo vidjeti. Otvorimo! Ti, kolektivac, ovo nikad nećeš dočekati. Nećeš ni ti, jajaro. Vodi ga tamo!
majke! Čekaj me da te vidim. Odlično izgledaš. Meni bok ti, bre, ne može ništa. Pusti, bre, bato, jebo sam čvor. Ajmo, ajmo. Da vas upoznam. Burke. Snežan. Uroš. Daniel. Ajde, upadaj. Šta radi ova budala? Zeza se valjda. A možda si igra. A ti, jel plašiš još uvek trole? Nisam odavno urke. Čudan je taj beogradski rulet. Šta ima novo u gradu? Monotono. Vidjet ćeš i sam. Sve se mnogo promenilo. Kako rok? Rok. Slušaj njega. Razgovarao sam juče sa Kevom. Zvala me na ručak. Jedva čekam da te vidim. Sve će bar to biti u redu. Samo kad si ti izašao. Morat ćeš malo da krešiš. Mnogo si ubledeo. Sad si bre bleđi od mene. Hele, skreni i vozi me do kuće. A ti uradi ove dve sane. Znaš koliko sam puta ja kresao za tebe. Vidimo se. Važi. Ćao. Porasto, bre. Si naučio? Ma jesam, tek da vidiš kako Španiju igram. Prvo našti me. Hoću. Kako ide svirka? Pa, Keva nema para za pojačalo. Ma jebeš pojačalo. Samo delji džitru i ne brini. Urke, da znaš da mi je drago što si se vratio. Vidimo se. Ajde. Sine. Pa gde si ti, Maro moja? Tu sam. Ajde. Ajde. Boga mi, ovde se ništa nije promenilo. A, kako da nije? 8 godina je mnogo, Boga. A nisi se ni ti promenila. Jesam, ugojila sam se, beži. Sedi. I nijedan dan da ti ne skinu pizda i materina. Ne može mi da dođemo na red. Skidaju oni ovima sa privrednog kriminala. Kod njih su šuške, znaš. Zezaj si ti, Zeze. To zezanje tebe i odvelo u zatvor. Ajde, evo da ti sipam ja jednu žličku. E, Uroš. Ja neću da ti stojim na glavi, neću da ti zvocam. Znaš već i sam, jel? Moja penzija kolika je, tolika je, podelit ćemo. A ti posle, ono, vidi šta ćeš. Ma nema tu frke, Maro. Ja. Nego, znaš šta sam ja mislio? Da ja zapalim za Australiju. Hmm? To je velika zemlja, Maro. Što ima kengura, koala. Da. Samo tebe čekaju tamo. A nisi završio ni jedan zanat. Maro. Ja sam nešto te pitam. Šta? E bi mogla... ti... da skuvaš jednu onu tvoju čuvenu kafu. Uj, lepota moja. Ovo si vojačo, dobro izgledaš, znaš? A, dobro. Vojačo, da sam. Thank you.
sine. E, bravo. Maro? Isto. Nego? Šta ti tu? Dok si bio tamo, dala sam da se izgravirao. Stavila sam tvoje ime i datum rođenja. Danas nosiš zajedno. Dobro, bre, Kevo, tolike godine te molim da mi daš ovu sklopociju. Tek si se sad smilao. Vratio se Urke. Biće love. Šta si rekao? Pa, mislim da si za jednu partiju. Teo bi na meni da se vadiš. Ma jo, kurde. Nego da ti napravim sefte posle Mardelja. Jebala majka tvoje sefte. Si vidio Peđa? Bolje ga ne vidiš. Puko je ko zvečka. Evo, tebe puknem sa Marčem. Šta se režda? Vi stvarno loše izgleda, čovek. Bez foliranja. Ajde, ćao. Ćao. Vidimo se sutra. Jo, izvinite, molim. Je li ovo sve tvoje? Da. Mogu da rentiram. Sviđa mi se to što imaš stila. Odakle ti to? S koleđa. Mali engleski džak. Aha. Iz Sremske Mitrovice. Pa i vidi se. Ćao, cure. Ćao. Piće mi više ne ide ko nekad. Možda ljupamo nešto? Ma kako? Klopaj ti, ja sam sit odavno. Izvolite, gospodine. Hvala se. Jeli, koji ti je moj, bre? Posmatram te, nisi više onaj čovjek. Šta ti je, bre? Daj, razmrdaj se malo, graj da jurimo ribe. Zezanju je kraj, Urke. Gotovo. Mi smo se nekad zezali što se radi. A danas... nas zezaju lauferi. E pa dosta mi je tog jebanja na sumu. Ne brini, bata. Napravit ću Urke lovu, onda ti i ja pičimo na zapad. Punimo bateriju. Važi. Kako ti kažeš, Urke? E pa, sipa još po jedan. Đorđe, kurvo jedno, ovo si ti namestio sprevet. Sve najbolje za sinove ovog grada. Ćao, bato. Ćao, Čupko. Ajde, sipi po jednom priču. Ćao, Peć. E, čao, Silija. Imaš ti grad. Kako je? Dobro, Silija, dobro.
Dosta. Hvala. Jer glavonja, pa ti je poznaš. Aži. Gospodjica je biolog. Trenutno u razvodu. A ja ne volim da krešem na sentimentu. Pa stojica ko bivi bo. Ne rastajte se. Drago me te vidim. I neću da te pitam kako si. A ti od kad si prestao da pevaš kafana puna, a? Čuti, prele mi, vadi firmu. Cilija. Da te poznam, ovo je Uroš. Peđu znaš, njega zna ceo grad. Da ne ostanem dužna za prvi put. Cigarete rentiram. Ćao, momci. Ćao, javi se. Ćao. Sad mi je tek jasno. Hemingway, Fitzgerald, svi ti frajeri. Šta su imali od toga kad su dodirnuli duku? Burke. Jebe mi, šta? Bravo, frajeri. Ćao, Peđa. Burke, gde si? Tražim te već danima. Ja čujem da tebi ide dobro, Žabac. Super. Govorio sam ti jasno šta vredi kad se ti dilea. Napolje, brate, sad bolje nego ikad, samo da te ne provale da si Jugović. Nego imam jedan strašan posao za tebe. Slušaj, bre, Žabac, teraj se, bre, u pizdu materinu. Vidim da nisam društvovao. Burke, čujem se. Marš, bre, od stola, pizda ti materina! Nema frke, javit ću. Vas je Brejro bio 8 godina, pizdava materi. Ma teraj, bre, u pičku materi. Peđa, ba. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and stay out of me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I'm gonna try and stay out of key. Oh, I can try with a little help of my friend. Oh, I can try with a little help of my friend. Oh, I can try with a little help. Laži, Bato. Čekaj, Bato! Sačekaj malo! Ajde, bre, Urke! Gde ćeš, budalo, jedna po točkove da robijam za budalu? Kome jedan? Ajde, Urke! Idem, bre, idem! Peđa. Peđa. Urke. Šta ti je? Peđa! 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 Pomiluj nas, Bože, povelice, milosti tvoje molitvu sliši, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jako ti jesi vaskrsenje, život i pokoj u sopšom ravu, tvojom predragu, Hriste Bože naš, tebe slavo silajem, Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, nije i prisno, i vo vijeki vjekova. Amin.
Ublaženo u sveni vječni pokoj podaš gospodju slovšom ravutom predragu i s otvorijem u vječnoju pamjat. Vječnoja pamjat, vječnoja pamjat, vječnoja pamjat. Bog da mu dušu prosti i pomiluje. Gospođo, primite moje najiskrenije saučešće. Urke, ove, ja li mi se uvezene šljake? Pa marš, bre. Dobro sam. Lepota moja. Odem. Pa krajnje vreme, dva meseca nisi izlazio. Dobar dan. Siliju molim. A ti si? Uroš. Važi, čao. Ćao, Maro. Zdravo, sine. Žao mi je zbog Peđe. Evo dva. Ma boli sve vas za Peđu. Skidaj se. Da se skinem? Naspoj ovak. Veliki Manito.
Hvala. Dobar dan, gospođo. Da li mogu da dobijem Uroša? Ne. Žabac, gospođo. Nek... Žabac, žabac, da, da. A, pa ne mogu da ga nađem, danima ga tražim, treba mi hitno. Molim... Gde si? Ćao. Jel pitaju za mene na institutu? Na biološkom ne, ali na kriminološkom verovatno. Čudi me. Znaš ko je bio jutro? Ko? Neko zvoni na vrati me, ja otvorim, kaže dobar dan. Kaže dobar dan. Kaže šta je bilo? Kaže... Ja sam muž, čiji muž, sili muž. Izvinite, kaže, mogu ja da dobijem ovaj kompjuter? A? Evo da, fini čovjek. Fini sam što smo oni jako nebo i zemlje. A ti i ja smo ko nebo i nebo. Da, on je, evo. Ti si moja nebo i zemlje. I reka. Sunce. I mor. Alo. Ok, evo. Pa gdje si ti, Maro moja? Šta je rekao, gdje? Ok. Moram da idem. Javi se. Si. Imam tip za gajbu. Puna je ko Fort Knox. Baba ima žutog i kamenja za jedno brzeru 200 soma maraka. Odlazi u Opatiju i vila je prazna. Sedi ovdje. Provereno ne nosi nakit u sef. Kellner, baba je jedna fina, predratna dama, pa ne veruje ovim današnjim kulovima ništa. Upravo je žena. E, ovako vidi, daj nam jednu bocu rozea. Ja ću pivo. Dobro, jedno pivo i pazi ovako da bude nešto bogato. Neću da klopam, žuri. Dobro, donesi ovo pivo i ovo vino, samo da bude ladno ko zmija. Ajde, požuri. Ti solo ulaziš, ja preuzimam, furam preko. U Milanu imam jednog žabara koji to odmah kupujem. Delimo lovu ko braća, izljubimo se. Kaži. Ko braća? Ko stanove, ko gajbe? Ma neki fosili, nema frke. Dobro je, sine, mi ćemo to sami. Slušaj, Urke, ja znam da 8 godina nije mali mrdelj. Vreme ti je da kresneš lovu, da otvoriš neki lokal, jebem li ga, kioz. Vidiš da su ovi danas poludili za njih hamburgerima i videoklubovima. Drugo, da znaš da žabac nije frajer. Ništa ne radim što nije provereno. Kad ti kažem, gajba je ko puslica. Kad ti kreneš, meni će trebati lova za Sošku. Nema frke. Koliko ti treba? Postavi to. Daćeš mi 10 soma posle. Treba nešto da ostavim Kevi. Tako te volim, ortak. Zajebi. Dogovoreno. Ma prava je sranje. Sa krckalicom ne bi trebalo bude problema. Naki, znaš gde je? Pazi, to je 100%. To mi je rekao njen unuk. Klinac zna i kad baba ode da prdne. Jebem ti duvan. Jebi ga, naviko si na dravu. Vreme ti da se vratiš na strane pljuge. Ne seri.
Sve u redu. Ko lutka? Pa šta bre ko lutka, nemoj da zajebavaš, jesi našao? Pa šta misliš, koji sam ovaj ulazio nego da nađem? Šta je ovo? Fali parče? To je burma. Kaka burma? Ostavio sam babi. Što? Kad je matori nije odnu grob, neću ni ja što da me tera maler. Koja si ti, ti Lea? I šta kažeš, a ste si burma? Što da nećeš, možda se ženiš pa ti treba. Si ti normalan? I ja da se ženim u razredu, pa ja ni sam sebe ne mogu da trpim. Sutra da se dogovorimo oko tvog dolaska u Milano. Alo, ova? Okej, Urke, okej. Izvolim. Čujemo se. Ćao, Urke. Stigao si. Jesi gladan? Mogla bih da uzmem bolovanje pa da idem u Rovinj. Važi. Što ti donesem piće? Neću, spavam se. Plačeš? Kad? Jutros? Šta da me pitaju? Dobro, Keo, nema veze. Ok, doći ću. Ok. Jebaću mu majku buljevo. Pa šta je bilo? Kaže mi Keva da me traže pubove. Šta sad hoće od tebe? Uruše, da ti nisi nešto uradio. Jebaću mu majku.
Ti nisi nešto uradio. Pa šta ti je to trebalo, čoveče? A? Pa imamo sve ovde, jebemo mater! Ojebali te ti, tvoji gangsteri! Koji ćeš kurac više sa njima, koji kurac? Skirku, jebote Bog! Da se družim s doktorima nauka! Da drkam kompjutere po institutima! S pederima da otvoram butike! Dok sam se okrenuo, svi su se snašli. Uvukli se u dupeta, majku im jebem. Jedu tople obroke. Ja treba da prodajem pljeskavice pred školama. Da točim piće po kafićima. Neću, bre! Neću, hoću da budem s one strane! To moraš da znaš! Neću više da pijem tvoju kafu i da pušim tvoje cigarete! U ovoj zemlji svi kradu, majku im jebem. Kad ima love za šljam, ima da bude i za mene. Svako otima kako ume. Ja umem samo ovako. Jebat ću mu majku Buljavu. I otići ću iz ovog grada. Pasuš, imam tamo lovu kod ova, Buljavog. Ti ne znaš ni gde sam, ni s kim sam. U stvari, neće tebe ništa ni da pitaju. Nemaju oni ništa osim telefonske dostave. Ajde. Ajde, nemoj da me malerišaš. Pa kako, ajde? Šta te ja malerišem? Sam sebi praviš probleme. Jel ti treba para? Ne treba, imam dovoljno. Uskoro ti se javljam. Ili Beograd, ili Rovinj, posred stanta. I ajde, razvedri se. Pa nije Urke baš toliki frajer. Jesi to koliki. Kaži bre već jednom, grče matori. Pa sigurno da te volim. Ljubim te. Jo, Uroš, te vidio neko? Sve u redu, mada ne bi. Evo, sine. Evo, ovo je za tebe. Nemoj to, nemoj, nemoj. Nemoj da me nerviraš, to sam ja odradio, žurim, brad. Slušaj, ako ponovo pitaju za mene, kaži da sam im poručio da s njima više nemam ništa. I da sam otišao na more. U Dubrovnik nije važno. Čim pređem granu, javim ti se. Ajde, ajde. Ajde, nemoj, nemoj da plačeš, Marko. Ljubi te, tvoje. Znala sam ja da će onaj Buljavi da te uvuče. Čim sam ga videla onako u štogljenom, bio mi odvratan. Uroš, sine, ne mogu više ovako. Nemam snage više, nemam snage, ne mogu. Šta sam ja mogu zgrešila? Šta sam zgrešila pa me ovako muči? O Bože. Bogorodice, Sveti Arhangele, pomozi mi još samo sad. Pusti Boga, Keo. Za dva dana bit će sve u redu. Gde ti je upaljač? Evo. Čuvaj ga, molim te, sine.
Ćao, Maro. Ljubi Turke. Evo, tu ima sve što ti treba za gitaru. Enima se čak Barry Hendrix. I da čuvaš singlove. Nemoj da mi izgrebeš ploče, odreću te kad se vrati. Neću, Urke, majke mi, vas skinem sva sola. Kad se vratiš, ima siran sve da pršti. A gde ideš? Idem na more u Dubrovnik. Aj, ćao. Aj, ćao. I nema mnogo da zezaš, Kevu, samo tebe ima. Ma neću, Urke. Evo ti da vodiš ribu na hamburger. U stvari najbolje na pravu pljeskavicu kod čovjeka. Hvala ti. Važi? Važi. Ćao. Aj, ćao. Urke, hoćemo da bacimo? Da bacimo. Dva bacanja po 50 kila. Pravu lovu. Ajde, bacaj, ne pevaj. Sad ne možeš da vodiš ribu na klopu. Klopaj sam. I nauči da gubiš. Važi. Ćao. Aj, ćao. Nikola, dolazi odmah gore da učiš. Evo, sad ću. Po ceo dan se vucaraš po tom dvorištu. Dolazi odmah. Evo. Za sebe. Hvala ti, majstor. Imaš se ono. Mile, piće. Ne mrdaj. Ti si, vidim, profesionalac. E, da se ne zamajavamo mnogo oko ovoga, stvari stoje ovako. Anonimna telefonska prijava da si provalio u stan u ulici Šekspirova, iz koga je nestao silan nakit. Znaš šta, imamo sve ovde. Dokaze, neka burma. Ja ne mogu da te bijem, jači si. A da zovem ove, neću, ne bijem ni svoju decu. Priznao, ne priznao, moram da odredim istražni zatvor do suđenja i da predam predlog za podizanje optužnice. Eto. Drugim rečima, najebo si. Evo ga. Zapalim ga. E, daj meni jedan.
Baba kaže da nakit vredi 300.000 maraka. E, ovo je neformalno. Nemoj se, nećeš koristiti, nego jebote Bog, da neko zaledi u frižideru tolike pare. Ja to uopšte ne mogu shvatiti. Da ja jedino mogu da ti pomognem da pređeš u zajedničku sobu. Da ne čamiš u podrumu. Znaš kako je tamo. Eto. Tako stoje stvari. Pametan si. Šta ja da ti pričam? Znači, znaš neku izjavu? Da pobiješ nešto, jebem li ga? Kaka burma, koji nakit? Kakvi 300.000 marek? Pojma nema o čemu priča čovječ. Tako sam i mislio. Dobro. Meni ni iz džepa, ni u džep. Vodi ga. Daj mi sljedećeg. Alo? Silija ovdje. O, zdravo, Silija. Nemam još nikakvih vesti od Uroša. Molim vas, javite mi se kada vas Uroš pozove. Ne brini ništa, hoću. Zdravo, sine. Zdravo. Thank you.
Uroše. Šta će biti sa nama? Biće onako kako smo se dogovorili prema uhapšenja. Ti ćeš da odeš u rovinu, a ja ću preko. A posle? Posle ćemo se nešto dogovoriti. Uroše, neću ja doći u Italiju. Ne mogu više ovako. Ako hoćeš, možemo da nađemo nekog dobrog advokata. Advokat? Kako ne shvataš da sam ja otpisan za ovaj grad? Neće me, bre. Pretrčao sam pola života. Koga ja imam? Zbog koga treba dalje da robijam? Nemam ženu, nemam decu. Ja idem preko, ti kako hoćeš. Ostalom, možda je sve ovo bio neki tvoj mali eksperiment. Odmor od tvojih kompjutera. Pa kako možeš meni tako da govoriš? Ti nemaš nikog zato što nikom ništa ne veruješ. Radiš samo ono što ti odgovara. A da li meni odgovara to što treba stalno da te čekam, a? Da li mi odgovara to što strepim, da li ću te uopšte videti, a? Pa, Uroše, svi znaju ko si i šta si. Koleginice mi se već sad na poslu smeju. Smeju ti se. One pupišulje što se jebu ko štuke, one ti se smeju. Tebi se smeju. Za mene se bar zna ko sam i šta sam. Ja se ne krijem iza lažnih manira i deviznih knjižica. Ja otimam, a to baš nije lako. Otimam ono što je davno trebalo da bude moje. A šta ako imaš i dete i ženu? Kako to misliš? Ništa, zezam se. Zezaš se? Da. Zezam se. Hoćeš možda da me udariš? Strah. Čega?
Ima raznih ljudi. Manijaka, ubica, kriminalaca. Pa daj, kaj ima sa mnom manijak? Ako traži, onda i nije neki manijak. To se vam daću. A ti? U koju vrstu ti spadaš? Ja sam Karudijan. To ime nisam nikad čula. Jeste iz Makedonije? Ne. Sa Crvenog krsta. Valjda radiš tamo. Ne, to ti je jedan kraj u Beogradu, kao u Zagrebu. Trnje, Trešnjevka, Zrinjevac, Šalata. Šalata, kužim. Otkud ti to ime? Nikad nisam čula da se Srbin tako zove. Kako si ona rekao? Karudijan. Karudijan. I to nije Srbin, to je golub. Voliš golub? Ko ja znam, dragi su kad onak pipiću. Nemaš pojem. Ne pipiću, nego guču. Zapalim jednu cigaru. Imao sam ja jednog koji je zajebao kobza. Znaš šta je to kobza? Ora. Ma kako? Dobro, nije važno. E, taj moj Karudijan ulete kroz otvoren prozor u sobu. Kapiraš? Zezaš me. Kako je to šmekir bio? A kolac, ja se zakucao u drvo kojeg sam. Piu. Posle sam sahranio kopca. Pored drveta. Kao Maksim. Ko je Maksim? Jedan moj ortak. Umro. Idi kupi nešto za kropu. Kaj ćeš? Uzmi šta hoćeš. Tačno je 23 časa. Nastavljamo program u boji. Baš sam bila žena. Da ja to zbog tebe. Nije, nego ja to ne volim kad je džabe. Oduran se. Misliš da sam kurva? Čime se ti u stvari baviš? Studiram glumu. U Italiji. Glumu? Ću ostati malo u Zagrebu. Nema staraca, možeš kod mene. Idem u Rovinj. Stvarno si tkač. Nekak lijep. Lijep. Aj, bok. Bok? Čuj, kak se zoveš? Uroš.
Uroš. Okej, okej. Čekam te kod pjace doma. Prazeru. Jel te ide karta? Kolce, kolce, imaj svuda. Naš čovjek. Da se dobro je. Ovo je moj drug iz Beograda. Uroš. Dobar dan. Sedi. Sedi, Urke. Ti si taj, znači. Dve bira. Čuo sam da si pao, je li istina? Ovdje se priča po Milanu da se žabac ispali. Tu je. Ušao u neku veliku lovu, kaže, od nekog kamenja, šta ja znam. Mojim kamenjem. Štekali smo zajedno. A kak i zajedno? On je donao samo tip. Ti znaš da ono ne umije ni konzervu da otvori klošar. Gde si se sa njim uhvatio, s tim normalno? S kim ću? Nema više s kim da se radi. Ono što je valjalo ili se smirilo ili ubijeno. Ne valja vam posao, deco. Na šta vi to trošite s nama? Dobrivo je u penziji, bivši legionar. Nikada nije krao, samo kokao Vjetnamce i Arape. Si znao da je on pub? Kad mi priča, upiše sam se u smeh. Pub? Pa bio sam mobilisan u milici. Kad mi jednom na svadbu napili se. Jedan mi opsova majku, ja ga udarim od postoljki žubice. On poteže revolver, ja kamu i eto ti. Odem u Beograd. A Beograd, veliki grad, nikoga ne poznajem. Pomogla mi je jedna žena, crnka, a mnjego srce. Ostao sam mjesec dana kod nje, a onda Francuska legija, pa, a? Malo ko je dogurao u legiji stranaca do penzije. To ti je čudo jedno. Imate nekog živog? Imam. Njega i Janku. Anka! Je ti? Ja sam. Ovo je... Uroš. Uroš iz Beograda. Njega znaš, Džipsija, jel? Ajde, bravo. Daj još da se popije. Lame moje. Izvoli. Ajde. E, vidiš. Ono ti je soba, možeš... Tu da spavaš, zvori prazna, tu ti je kupatil, možda se osvežiš. Anka, daj nešto spremi za klopu. Došlo mi je preko glave. Sve skupljaš, neke probisvjete i lopove, a ja ovdje samo služim. Vama svaka čast, Džipsi, na vas nemam pritužbe. Šta sam ja tebi rekao? Ajde. Sipaj. Ženske posle. Šta je to bilo? Ma, voli da gunđa, ima dobru dušu. Ko bi mene trpeo ovakog? Komincia, pina, pina, vincia, dirsi.
Jel ti trebaju pare? Imam za sada. Kad budem naplatio dug, bit će još više. Radi kako znaš, samo bez pištolja. Nemoj praviš vrku, opasni su, pusti u pičku. I cijele familije, jedina neudata ko nekrštena. Kad mi je pratio pisma, sve. Anče, samo ti dođi, sve ima da bude. Naš očina, matora. Daj vino. Otvorio sam jej butik, da se zanima da ne bude samo u kući. Trguje sa svojim bosancima. A te ljudi, služite se. Odo ja da legnem, a vi se ponašajte kao u svoj kući. Urke, moram ja da idem. Imam neka posla. Ti ostani, odmori se, lezi, pusti se. Vidimo se. Okej. Ćao, majmune. Ćao, vidimo se. Ti garderobu da me ne brukaš po Milanu kao klošar. Jel, gdje si skupljao oni drivci? Kao zipa, tamo su svake večeri. Slušaj, ja idem sa tobom, na Afrike. Jok, tu stvar ću sam da sredim. Znaš kako je bilo u kaubojcima? Svako svoje na kraju plati. Good guys, bad guys. Jeste, samo tamo nema konjici da dođu u zadnji čas. Sedi, evo ti kao. Hvala, gosim poručiš. Dobri boj, mogu je telefonirati? Telefoniraj kome hoćeš. Evo. Uroš, sine! Pa ja sam. A okej. Okay. U Italiji. U Italiji? Pa što u Italiji? Što je za tamo? Ajde, nemoj da plaćaš. Dobro, dobro, sve je okej. Okay. Dobrivo je strašan tip. Koji Dobrivo je? Pa ovdje sam kod njega. Dobro, Maro, nemoj da zadržavaš, ne javlja se sa Terazija. Aha, za neki dan ću sve da sredim. Jeste. Poslat ću ti lovu popivača. Ma imam. Ma imam, dobro. Ne brini ništa. Okej? Okay. Ma koji buljar je? Stoka jedna. Ma ne boj se, Mana, ništa. Kako je Marija? Na upaljač? Čuo onda, Mara. Čuo. Ajde, Kevo. Ljubite tvoje Urke. Uroše!
Bogorodice, Sveti Arhangel. Šta se ovo dešava? Čuvaj mi dete. E, dobro si se setio. Uđi! Dobri dan. Izvinite, ja došao po dogovoru s Arkom u vezi preuzimanja robe za moj butik. Inače sam iz Vareša. Ma nemoj. Moš u pičku materinu. Vježmo jebote, Bog. Neću pao. Ja sada idem. Ti mi se javi obavezno. Nemoj slučajno da ideš bez mene. Evo ti kola, to sam za tebe maznuo. Važi, ne brini. Ćao. Ej, Gypsy. E, zdravo. Jel me tražio neki brko iz Vareša u vezi butika? Ja sam mislio, ti si nešto na robi naučio, ništa nisi naučio. Sem toga ti si, brate, ti si dovoljno tvrd za ovaj posao. Nisam tvrd, kažeš. E pa bit ću tvrd, to ti ja garantujem, bit ću dobro. Naplatit ću im se za sve. I za detinstvo, i za mladost, i za godine robijanja. Od 37 godina, 30% nisam spavao u svojoj kući. Pa da bome, kad juriš po svetu, drugi su se skrasili. Oženili. A ti? Šta misliš, da nisam pokušao na pošteno? Kad sam bio klinac, vratimo se iz škole. Svi odu na zezanje, ja sam molerima udri po štricli. Dođe leto, svi na more. Ja kešenje na tramvaj pa na Savu. Pa na platiću i majku im jebem. I Kevine ruke izgrižene od seđe. Čitavog života je prala dresove u mladincu, samo da bi mene izdržavala. I šta ja imam? Koga imam ja? Imam samo Kevu i imao sam neke drugove koje sam volao, koji su ili ubijeni ili su se ubili. Odem u vojsku. Oni prvo što su me pitali, da sam bio osuđivan. Vratim se, zaposlim se u pozorištu. Radim ko konj, plata bedna. Nešto nestaje, oni svi posmatraju mene, gledaju me kao da nisam ja. E tad sam počeo da otimam. To je neka više pravda, razumiješ? Otimaš od onih koji imaju. A ko ima u našoj zemlji? Samo oni koji kradu. Ma ja nisam nikad bio njihov. Njihovo je da me jure, moje da ih zajebem. Ja njima ne trebam, oni meni trebaju samo da ih odarem. I ako treba, ići ću i na cev, zabale me. Slušajte kako sereš ti koji
si celog života držao prst na orozu. Od djebi pre Dobrivoje. A drugo je to. Bog zna kome ovaj sve nije presudio. Ako ćeš na cev, onda budi muško. Si javi iz Beograda. Da se dogovorimo, hoću svoj deo večeras. Donesi lovu kod Zipa u restoran. Ako te nema, polomit ću ti ruke i noge. Za početak. Furke, nema frke, Buraze, pa lovaj kod mene. Okej, okej. Onda večeras u 10. I ako misliš da možeš da me izbrišeš, nemoj žabac. Ubit ću te. U 10 kod Zipa. Pozovi majmuna i budi ti ispred restorana. Nikako unutra. Anka, daj jaknu. Bona sera. Bona sera, signor. Io aspetto mio amico, signor Zabac. Signor Zabac, naturalmente. Naturalmente, prego, signor, prego. Un momento. Prego, signore. Pesci con ghiaccio. Subito. Grazie. Ciao Zippo. Buonasera. Buonasera, signor Bacchi. Buonasera. Hrabro Žabče. Zdravo, Urke. Zdravo, Baki. Šta je, kočila ti se ruka? Batali za jebavanje s tom pucom. E, ćao, Urke. Pa, može li se? Još gajiš ptice? Ne. A ti vidim gajiš pasove i ove buljoke. Dok je poslušan, puštam ga do krekića.
da krekeće to ume. To ja najbolje znam. Pa i mene je pokušao da ispali. Ti znaš da kod mene nema foliranja. Kao zaboravio je dečko kamenje u Beogradu. Oprostio sam mu, a toga je koštalo 100 samo maraka. Si donalo ovo? Sa mnom razgovaraš. Moja je polovina, tebi pola od njegove lova. Daj. Daj, pa. Tu ti je 50 samo maraka, uzmi i putuj igumene, zaslužio si. A ako misliš da ostaneš i šljakaš ovde, od tebe neću da uzimam ta. Stari smo pajtosi. Ti znaš da te ja gotivim, ali mora da se zna ko je stariji. Kako misliš? Tako. Znači, sad mi ti dođeš još 50 sam. Ništa, ja tebi ne dođem, dečko. Ja sam ovde gazda. Uzmi što sam ti dao da se ne predomisli. Gazda, kažeš? Dobro, Vaki. To znači ti meni poklanjaš moju lovu. Vadi te lire što imaš u džepu. Za Sošku i za onu frku što si mu smestio. Daj lovu, sisa jedna. No, nema šta. Očvrsnuo si, mali. Šetnite ga, posle se vidimo kod mene. Ti ne zaboravi da mu uzmeš lovu. Okej, okay, bakim.
purtroppo la giornata di oggi piena di avvenimenti di cronaca nera. La Procura di Palermo ha chiesto nuovi mandati di cattura per estremisti di destra e mafiosi. In particolare si fanno i nomi di Giusva Fioravanti e Gilberto Cavallini, già coinvolti in altre indagini sull'intreccio fra mafia e terrorismo nero. Ieri sera a Milano, davanti al famoso ristorante Zippo, c'è stata una sanguinosa resa di conti della mafia slava, nella quale hanno perso la vita alcuni noti criminali slavi. I giornali nazionali, Corriere della Sera, La Stampa e La Repubblica hanno pubblicato oggi alcuni articoli sul problema della mafia slava. Jesi ti? Pozdrav, Janko. Pa šta to radiš, jesi poludeo? Ma ne brini za mene. Daj mi adresu gdje se nalaziš. Telefon mi daj. Sutra vam šaljem jedan divan poklon. Uruže. Alo. Gdje si ti, Maro moja? Zdravo, sine. Pa što se ne javljaš? Pa šta radiš, jesi dobro? Dobro sam. Uskoro dolazim. Pa zaželjela sam se toliko. Pa dugo te nisam vidjela, baš sam se zaželjela. Si dobila lovu? Ma nemoj meni, pa znaš da ja ne trošim mnogo. Ja sam dala sve advokatu, još ću da mu skupim. Malo mu, a? Dobro, ja ću da mu platim. Zvala me s telefonom Silija. Ko? Pa Silija. Silija? Dobro, Maro, žurim. Žurim, idem u Moncu, ćao, ljubim te. Jel na trke? Sutra te zovem i duže ćemo da pričamo. Pali radio. Požuri. Čuješ da se Ringić mi već prvi. Thank you.
Berger è ancora sempre in testa. Prost si trova dietro di lui. Speriamo che oggi Berger soddisfi tutti gli italiani. Inače, italijanska televizija prenosi ovu trku sa 13 kamera. Do kraja trke ostalo je još 6 krugova. Upravo vidimo Senu koji je trenutno na trećoj poziciji. Ćao, Rus. Ja. To te kvi. Va bene, ragazzi. Ciao. Jedina na svijetu.